Za ljude koji ne poznaju dovoljno dobro gospodina Gorana Špiku iz Požarevca, verovatno je svojevrsno iznenađenje predstavljala njegova odluka da pre par godina uplovi u Ovčarske vode. Naime, već 32 godine radi u termoelektrani Drmno u Kostolcu, živi u Požarevcu, sa domaćim životinjama svih ovih godina nije imao bliže kontakta. Još od vremena kad je bio izuzetno mlad i dolazio na porodično imanje u Bubušinac, gde su se njegovi bavili uzgojem stoke za lične potrebe. Čini se da su upravo te uspomene bile i presudne u odluci da započne sa uzgojem autohtone rase ovaca, lipske pramenke, koja je baš iz ovog lokaliteta i potekla. U ovčarstvu sam se našao 2015. godine, kada sam saznao da postoji ova rasa ovaca, a to je nekadašnja naša ovca koja je hodala našim ulicama još u mom ranijem detinjstvu. Nije bilo kuće da nije bilo tih ovaca. I ja sam saznao da ona postoji još i danas, da nisu samo savremene rase ovaca na našem terenu. I onda sam odlučio da kupim ovu rasu. Nabavio sam ih iz Umčara, od tamo od gljivača renomiranih tadašnjih. Inače, ne može baš tako lako ni da se nabavi, ni da se kupi, iz razloga što ne postoji u dovoljnoj količini. Samo ovaj ovčar zna koliko je peripetija prošao ne bi li oformio svoje stado lipske pramenke, s obzirom na činjenicu da usled malog broja grla u Srbiji, gotovo ni jedan uzgajivač nije bio previše rad da proda svoje primerke. Prvo sam kupio 10 komada, 10 ženskih grla. I zatim naredne godine tu bila ženska i muška jagnjad, naravno bilo je više muških nego ženskih, tako da sam ja video da to slabo se umnožava, te sam posle dve godine kupio 16 komada na novo, tako da sad ukupno imam negde oko 49 grla koje će da se jagnje do godine. Kvalitetni ovnovi za ovog stočara predstavljaju pravo blago, do koga je takođe izuzetno teško doći. Ja imam dve linije ovnova, ali bi trebao da nađem i treću liniju ovnova. Nisam kupio tog treću liniju ovna iz razloga što ljudi nisu hteli da prodaju mi. Iz kog razloga i to ne znam, ali sam pozajmljivao ovna jer imam neke ovce koje su u njihove ćerke, tako da sam ja pozajmljivao ovna od tih odgajivača lipskih rasa, da, pa onda boksiramo tamo ovce i budu one tri nedelje sa njim i onda ostanu sjagine. Ništa lakše ne ide ni uvećavanje stada od samog pribavljanja ovaca. Naime, jedno od najvećih mana lipske ovci je to što je indeks jagnjenja izuzetno nizak. Pa ovde u ovom stadu od 38 ovaca ojagnjenih bilo je 40 jaganjaca. Od toga su tri stradala, tako da su nam ostali 37 živih jaganjaca. Da je indeks jagnjenja živih jaganjaca nakon zalučenja bio ispod koeficijenta 1. Međutim, kad gospodin Špika izvede svoja grla na ispašu, u trenutku zaboravi na sve poteškoće uzgajanja lipske ovce. Njihova gracioznost i jedinstvenost na prvu loptu osvajaju, govori nam ovaj ovčar entuzijasta. Pa njene osnovne karakteristike su izražena mlečnost. U ono vreme za te uslove to je bila izuzetna mlečnost kada su pojedine ovce imale litar mleka na mužu, to je oko 2 litra u vrhuncu laktacije na toj tadašnjoj paši koja je ovde u našim krajevima u slivu reke Morave, Mlave i Dunava. Onda sledeća karakteristika je duga vuna, koja se koristila tada za ćilime i za te zastore. Otporne prilagođene na te visoke temperature. Čak što više neko kaže da su nekad one bile pod vedrim nebom, do duše kod nas ovde pod šupi jednoj, a inače ne smeta ni kiša, ni sneg, ni ništa. Visoke su, tanke, one imaju usku glavu i usku njušku. Pošto prevashodni cilj našeg sagovornika trenutno nije zarada, već isključivo očuvanje genetskog potencijala, njegov plan je za sada samo proširenje stada. Zbog toga i pozdravlja odluku države da uzgajivači autohtonih rasa dobiju i dodatnu subvenciju na svoja grla.
Država subvencioniše sa dodatnih 4.500 po grlu. Bez dodatnih subvencija pitanje je da li bi ova rasa bila rentabilna. Ona je i ovako na granici rentabiliteta. Iz tog razloga što one imaju slabi indeks jagnjenja. Što se tiče mlečnosti su mlečne, ali u ovom današnjem periodu to niko više ne muze ovce, ne pravi se taj ovči sir i to tako da potražnja za njima verovatno ne bi bila da nema tih dodatnih subvencija za genetski resurs. Država to uredno isplaćuje svake godine, barem meni, ja ne mogu da se požalim. Također, želja gospodina Špike je da u bližoj budućnosti maksimalno iskoristi najznačajniju pozitivnu karakteristiku svojih ovaca, mlečnost, i iskoči iz uobičajene prakse kolega ovčara koji se retko odlučuju na mužu svoje grla. Sva ženska zadržavam i čak kupujem žensku jagnjad i od ostalih koji su voljni da prodaju. Ali ja, moj cilj je tu da napravim jedno stado od 200 do 300 grla, onda bi ja te ovce muzao. Znači, isplatilo bi mi se da platim ljude koji bi vršili mužu, čuvali stado. U tom smislu bi odlučio se da pravim sir. To su mlečne ovce. Njihova mlečnost je izuzetna. Međutim, ovaj stočar se ne zaustavlja na ovome. Naime, on je kupio više od 200 grla Wirtemberg i Ile de France rase i podelio ih u 4 domaćinstva. Jedino što bi njegovi kooperanti trebalo da urade je da za 3 godine vrate isti taj broj jaganjaca koji su i dobili od Gorana. Prevashodna želja je bila da kooperanti budu mladi bračni parovi sa dvoje ili više dece, koji su nezaposleni te imaju želju da se bave ovčarstvom. I baš u tome je naš sagovornik i uspeo. Istina, početni plan bio je da umjesto ovih belih rasa bude lipska pramenka, ali zbog malog broja primjeraka ove ovce to je bilo skoro nemoguće. Bilo kako bilo, ovo je zaista pozitivan primjer i pokazatelj kako je moguće da za razvoj ovčarstva u nekom kraju bude dovoljan samo jedan entuzijasta.